Zadovoljni smo kvalitetom. Moram da napomenem da je proizvodna 2023. bila više, da kažem, bolji kvalitet je kukuruz imao. Vodi kukuruz u prošloj godini za nešto malo, a proizvodna godina je bila zadovoljavajuća. Nije bilo nekih značajnih problema. Imali smo, znači, na nekim parcelama, ali generalno gledano, prosečna jedna proizvodna godina. Pšenica dobra, kvalitet joj je bio malo u odnosu na ove prošle godine umanjen, ali mogu da kažem da je Pirotski okrug, što se tiče i pšenice i kukuruza, imao prosečne prinose. Ovde smo bili, da kažem, prilično izjednačeni. Što se tiče pšenice i kukuruza, ja to moram da kažem i uvek napominjem i kad god dajem izjavu, kad kažem prinos, ja mislim na prosečan prinos i kukuruza i pšenice. Mi imamo, znači, gazdinstva gde imaju nadprosečne prinose, ali oni nisu dobri za statistiku jer to su pojedinačna gazdinstva. Znači, ako uzmemo prosek i pšenice i kukuruza, znači, mislim da su bili izjednačeni i nije bilo nekih većih oscilacija u prinosima. Naša kotlina ovde daje ceo Pirotski okrug, recimo, od 3 tone žita do 8. 8 po hektaru. 7, zavisi kakva je godina. Pošto je prošla godina bila prosečna, znači imamo od 3 tona, 2,5 tone na nekim, recimo, gazdinstvima, do 7, recimo. Bile su ti prinosi, sad ne bih da izdvajam gazdinstva, ali bilo je, recimo, da je bilo i 8 tona. E šta je taj koji je imao 8 prinos bio bolji od ova koji je imao 3? Nije štedeo, ulagao? Imamo na tu proizvodnju, tako da kažem, intenzivnu proizvodnju, i ti koji su imali maksimalne prinose, oni su uradili punu agrotehniku, što bi mi ratari rekli. Znači, počevši od pripreme za setvu, unos đubriva, optimalno, znači, norma setve, dobra mehanizacija, precizne sejalice, ko ima dobru mehanizaciju, on će u roku i da poseje. Tako je bilo i ove godine. A što ne bi svi? Pa ne mogu, zato što nisu svi, imamo, znate da u Pirotskom okrugu nisu svi proizvođači, da kažem, veliki i da imaju tako jaku mehanizaciju. Tu smo. Ovi nemaju dovoljno para da bi investirali. Ne bih rekla da nemaju dovoljno para, nego prosto na tom nivou su njihova gazdinstva. Ne možemo mi da očekujemo celog Pirotskog okruga da ima traktore od 80.000 eura. Dobro, to je tačno. Jer oni treba da se opravda tih 80.000 eura. Ako štali ima dve krave, zašto bi imao traktor od 80.000? Njemu sasvim odgovara ovaj traktor koji ima.